Još jedan brend koji prvi put snimam na kanalu i ovoga puta Honor. A zašto baš ovaj konkretan model? Pa zato što sam video da ga domaći recenzenti iz nekog razloga hvale. Osim toga, Honor je poznat po tome što sponzoriše influencere, između ostalog influencere koji nemaju veze sa tehnikom, tako da im nije strano da plate za reklamu. I jednostavno želim da otkrijem da li je telefon stvarno dobar ili je to rezultat plaćene promocije. U pitanju je telefon od 130 evra, mada hvalili su ga kada je koštao 180, što je po mom mišljenju previše za ovakav telefon. I ja sam svoj primjerak uzeo na ananasu i kao što možete da vidite, došao je prethodno otvoren i onda onaj koji ga je pakovao čak nije ni stavio poklopac kako treba, što se vidi po ovim nalepnicama, i samo je prelepio selotejp preko svega. Znači, naručio sam nov telefon i platio sam nov telefon, a dobio sam očigledno neki izložbeni primjerak. Ali da zanemarim sve to i da se bacim na priču. Pakovanje je prilično šturo, što možete da vidite i na osnovu debljine kutije, znači unutra dobijate samo telefon, kabel i iglicu za otvaranje SIM tray slota. Telefon je izrađen kompletno od plastike, doduše kvalitetno i nema nikakvog krckanja i škripanja. Kvalitet izrade podsjeća na onaj Tecno Spark Go koji sam snimao, iako je u pitanju dosta jeftiniji uređaj od ovoga. I čak i jedan i drugi u zelenoj varijanti imaju leđa koja imitiraju završetak kože, koja su gotovo identična kod oba modela. Ono što je zanimljivo je da ovaj telefon ima 4 GB rama uparenih sa 256 GB skladišta, što nije nešto što svakoga dana viđamo kada su u pitanju budžetski uređaji. Obično je 464 i eventualno 428, tako da za početak ide 1+. Osim toga, za razliku od Xiaomija, ne koriste one prepakovane prastare G85 i koje već procesore, već je u pitanju noviji procesor Snapdragon 4 druge generacije u 4 nanometarskom procesu. I da se razumemo, ovo je budžetski procesor i stavlja se u telefone ranga C serije Xiaomija, čak i u Redmi A4, koji je niži rang, ali još uvek nije izašao kod nas u prodaji. Ali i mimo toga, performanse su primetne već prilikom prvog korišćenja telefona. Kada ekran od 120 Hz ovog telefona, doduše TFT varijante, ali prilično dobar i sa jako lepim bojama, uklopite sa ovim budžetskim, ali Snapdragon i novim procesorom, dobijate jednostavno korisničko iskustvo bez ikakvih problema. Sve je glatko, nema bagovanja, nema kočenja, nema izlaženja iz aplikacija. A ostatak performanse ćete videti tokom gaminga. Što se tiče baterije, u pitanju je baterija od 5200 mAh i daće vam nekih 7 do 8 sati sota u zavisnosti od korišćenja telefona i osvetljenja ekrana. I opet imamo situaciju da telefon od 100 evra ima ekran osveženja od 120 Hz i značajno veću bateriju nego iPhone. I Apple onda uzme i izbaci 16T. U svakom slučaju imamo lep ekran i ako je TFT varijante, imamo 4 GB rama što nije preterano, ali sve radi bez problema zato što je procesor solidnih performansi za cenu. Imamo ogromno skladište od 256 GB i generalno korisničko iskustvo je odlično. Pa gde se onda nalazi problem i zašto mislim da ovaj telefon ne vredi onih inicijalnih oko 180 evra iz vremena kada su ga hvalili? Problem se nalazi u kameri i to nije ona moja standardna priča kako su kamere na Android telefonima loše, pogotovo na budžetskim Android telefonima. Kamera na ovom telefonu je đubre i tu se svaka priča završava. Inicijalno sam mislio da je ovo jedan od onih telefona gde fotografije i snimci na telefonu izgledaju lošije nego kada se prebace na računar. Ali onda sam sve prebacio na računar i ne, jednostavno kamera je đubre. Mrljavo, isprano, sa lošim fokusom, kao da gledam neki snimak i fotografije sa telefona iz 2012. godine. Ova kamera vam je tipičan primer zašto megapikseli ne znače ništa. Bukvalno idite i pogledajte recenziju za iPhone SE iz 2016. koji ima mali senzor i kameru od 12 megapiksela i pravi bolje fotografije i bolji video nego ova od 50.
Jedino što nije toliko loše na zadnjoj kameri je noćni režim, mada ni on nije ništa specijalno, ali viđao sam telefone i sa gorim, pa čak i za istu cenu. Ali to nikako nije plus, to je nešto očekivano. Što se tiče prednje kamere, nije dobra, ali može da se desi da napravi neki korektan snimak ako snimate sebe blizu na nekoj dobroj pozadini, a što se tiče selfija, oni će biti lepi, ali nisu uvek oštri. Ovaj segment o kameri je konačno gotov i sada dolazim do segmenta koji je u stvari najbolji, a to su performanse. I generalno sa performansama ovog telefona nećete imati nikakvih problema. Za razliku od onih prepakovanih MediaTek procesora od pre 1.000.000 godina koji se i dan danas stavljaju u uređaje ovog cenovnog ranga, ovde, kao što sam rekao, ipak imamo noviji procesor u novijem procesu proizvodnje. I ne samo što će igre raditi bez problema, radit će na većim podešavanjima nego kod MediaTek varijanti. Kod MediaTeka u ovom cenovnom rangu je medium neki maksimum maksimuma koji možete da izvučete, a da imate koliko toliko dobre performanse. Ovde su podešavanja većinski na high. Ali postoji jedna stvar koja mi nije jasna. Kao što sam rekao da su domaći recenzenti nahvalili ovaj telefon, strani recenzenti nisu bili baš toliko blagi. I u pojedinim klipovima stranih recenzenata se vidi da ovaj telefon izuzetno baguje u istim ovim igrama koje ja snimam, pa mi nije jasno šta je u pitanju. Jer kod mene sve radi bez ikakvih problema i jednostavno mi je nemoguće da telefon sa ovim procesorom ima tako loše performanse u istim ovim igrama kao u njihovim klipovima. Pogotovo zato što znam da ne postoji više varijanti ovog telefona za različita tržišta, nego ćete uvek dobiti ovaj procesor. U svakom slučaju, ako telefon kupujete kod nas na našem tržištu, imat ćete ove performanse koje ja pokazujem u videoklipu. U svakom slučaju, drago mi je da konačno vidim Snapdragon chipset na budžetskim telefonima. I kad kažem budžetskim, mislim na tim telefonima oko 100 evra, u koje i ovaj pripada, iako košta tu negde oko 130. Za kraj mogu da kažem da ovaj telefon definitivno nije wow, ali je sa audio-vizualnog aspekta prilično dobar. Lep ekran, solidan zvučnik, dobre performanse i dugo trajanje baterije. Ali što se tiče kamere, ono je jednostavno kriminal. Znam da kamera nije preterano bitna na budžetskim uređajima, ali ljudi, da se razumemo, neki nivo mora da postoji. Da je kamera bar na nivou budžetskih Xiaomi uređaja, mogao bih da kažem da je ovo definitivno best buy u klasi. Ovako, kupite ga ako su vam performanse bitne, ali ako uopšte ne marite za kameru. To bi bilo sve što se tiče ovog videoklipa. Ako vam se svideo, ostavite like, pretplatite se na kanal i pogledajte druge videoklipove na mom kanalu.